Održana je vanredna sednica štaba za vanredne situacije opštine Trstenik, obzirom da nam je stiglo upozorenje Sektora za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova koje se odnosi na prognozirani narandžasti meteo alarm. To znači da je na nivou cele Srbije prognozirano veoma hladno vreme, odnosno hladan talas koji će u narednim danima zahvatiti našu zemlju i da je važno da sve lokalne samouprave obaveste svoje sugrađane da je usled tih nepovoljnih vremenskih prilika moguće očekivati materijalnu štetu, pa smo mi kao štab bili u obavezi da preduzmemo preventivne mere, što znači da smo stavili na snagu i angažovali sve raspoložive naše privredne subjekte, dakle javna preduzeća koji će biti u pripravnosti i dežurati ukoliko se neka negativna pojava dogodi. Tako da je štab danas doneo zaključak u kome obaveštavamo građane da je na snazi narandžasti meteo alarm, dakle hladni talas koji zahvatio našu zemlju, veoma niske temperature i da je naš štab u stalnom zasedanju u smislu praćenja ovih pojava i koordinacije sa svim privrednim subjektima koji su angažovani kroz naš štab.